Povodom likovnog i literarnog konkursa Mama, koji tradicionalno organizuje Dečiji savez opštine Raška, najboljim učesnicima dodeljene su nagrade, a za sve posetioce priređena je izložba. Na konkurs je stiglo više od 320 radova, a nagrađeno je njih 50. Na njemu su učestvovali polaznici predškolskih ustanova i učenici osnovnih škola. Zovem se Hana Hodžić, drugi sam razred iz škole Svetozar Marković. Ti si dobila nagradu za svoj rad, hoćeš li da nam kažeš šta si nacrtala na tom radu? Mamu i dete. Jel prvi put učestvuješ na ovom konkursu? Da. A jesi nekad negde kod tebe u školi osvajala nagrade za crtanje? Ne. Kako si saznala za ovaj konkurs, ko ti je rekao? Mama. Noveče, koju si nagradu osvojio? Pa... Koje mesto? Osvojio sam treće mesto. Kakav si rad nacrtao? Šta ima na njemu? Pa, trava, drveće, na drveću imaju srčići, jabuke, cvetići. A je li ima još neko na tom radu? Da, mama i ja. Reci mi, jel voliš da crtaš? Da. Jesi li nekad učestvovao na konkursu? Ne, ovo mi je prvi put. Jesi zadovoljan zato što si osvojio nagradu? Da. Jel crtaš samo u školi ili kod kuće? I kod kuće, često. Šta najviše voliš da crtaš? Pa, ja i mama, kako se igramo i to. A koje si boje koristio za svoj rad? Voštane. Helena, koji si razred i u koju školu ideš? Idem u školu Josif Pančić i drugi sam razred. Ti si osvojila nagradu za literarni deo konkursa. Šta si napisala? Pesmicu. O čemu se radi u toj pesmi? Radi se o jednom jutru sa mnom i sa mamom. Šta još kažeš u toj pesmici? Kako je jedno jutro sa mnom i sa njom. Reci mi, je li ovo prva pesma koju si napisala? Da. Hoćeš li i dalje da pišeš? Da. Jesi li dobar đak? Da. Mogu da te pitam šta imaš iz srpskog jezika? Naravno. Šta? 5. A ko ti je rekao za ovaj konkurs? Učiteljica. Ako bude još konkursa, hoćeš li učestvovati? Naravno. A jesi li bila iznenađena sa nagradom? Da, nisam mogla da verujem kad mi je učiteljica rekla. Jel možeš da mi ispričaš deo pesme? Ujutru mi za školu sprema, dugu kosu mi češlja i plete. Da budem uredna, ona se brine, kaže njeno sam jedino dete. Mateja, ti ideš u školu ili si predškolac? Predškolac. Za kakav rad ste dobili nagradu? Pa... Šta ste nacrtali na njemu? Mamu. Je li to samo tvoj rad ili je zajednički? Samo moj. Ja voliš da crtaš? Da. Ko još ima na tom radu? Samo mama ili još neko? Samo mama. Je li mama lepa? Je li ima neke boje? Ima. Koje? Ima žuta, roze, ružičasta i... Reci mi, jel voliš da crtaš? Da. Koji si razred i u koju školu ideš? Prvi razred, u školu Rašku. Jesi li zadovoljna sa nagradom? Da. Šta si predstavila na svom radu? Mamu i mene. Jel imaju neke boje? Imaju. U okviru ove izložbe održana je prezentacija radova učenice četvrtog razreda osnovne škole Ksenije Dizdarević. O kakvim radovima se radi? Crtam na platnu sa četkicama, temperama, isto kao na papiru. Kada si počela da crtaš ove radove? Pa, ima možda godinu dana. Danas je izloženo 11 radova, da li ih imaš još? Pa nemam. Kako izabiraš temu koju ćeš da nacrtaš? Pa u prirodi uglavnom pronalazim inspiraciju. Koji je tvoj najomiljeniji rad? Hoćeš li da nam pokažeš? Pa svi su mi dragi na neki način. Jesi li zadovoljna što danas imaš izložbu? Da. Da li je ovo prvi put da pokazuješ svoje radove? Da. Hoćeš li nastaviti da slikaš? Hoće, sigurno. Imaš li vremena za ovo crtanje pored učenja? Imam.
Kada najrađe crtaš? Pa vikendom. Povodom svečane dodele nagrada za sve prisutne organizovan je prigodni program, gde se učesnicima obratila i Željana Košanin, koja je kroz aktivnosti u Dečijem savezu počela da piše, osvaja nagrade na ovakvim konkursima, a sada već iza sebe ima i izdati roman. Dečje stvaralaštvo je mnogo bitno i važno je to negovati, jer jednog dana ljubav prema pisanju i stvaranju može da preraste u neki mnogo viši stepen. A to je u mom slučaju pisanje romana i ja pišem već 6 godina, a sve je krenulo od sitnih koraka, pesmica i pričica i preraslo u romane. Zato nemojte ni vi da odustanete od svog talenta i od svoje mašte. Dečiji savez opštine Raška uvek nastoji da pomogne u razvijanju kreativnosti kod dece, ali radi i na njihovoj edukaciji iz različitih oblasti. Ovaj konkurs je samo jedan od primjera dobre saradnje sa školama i predškolskim ustanovama. Dodelom današnjih nagrada i otvaranjem izložbe na ovom konkursu, mi smo zaokružili jednu zaista veliku aktivnost koja ima jako dugu tradiciju, preko 20 godina. Danas je bilo zaista zadovoljstvo videti prepunu salu, toliko srećne dece, toliko dečje radosti, a i svih onih koji su došli sa njima, i njihovi roditelji, i vaspitači, i nastavnici. Znači, bilo je pravo uživanje. Toliko radosti i lepote na jednom mestu, pa da skorije nismo videli, imajući u vidu kakva je situacija i da nije bilo ukupljanja. Poštovanje pre svega za svu decu koja su učestvovala na konkursu, za sve škole, vrtiće, za ehodnevni boravak, za jednu divnu i dugogodišnju saradnju. U prilog ovome koliko treba negovati ovo dečje stvaralaštvo, druženje, govori i činjenica da su recimo, da je recimo osnovna škola Svetozar Marković iz Sjenice za svoju nagrađenu decu i nastavnike organizovala prevoz. Posle dodale nagrada obišli smo Rašku i deca su poželjela da ponovo dođu ovde bilo kojim povodom. Htela sam da kažem da sve ovo zaista puno znači, ne samo nagrade, nego i sklapanje novih prijateljstva i druženja koje traje zauvek. Predsednica Dečijeg saveza se zahvalila i učenici Kseniji Dizdarević, koja je izložila svoje radove. Ja sam slučajno saznala da to dete zaista lepo slika i koristim uvek priliku da na našim manifestacijama deca, bez obzira na koju je temu i šta, da mogu da pokažu to što rade, da to mi prezentujemo, da se to vidi, da ih podstaknemo, tako da Ksenija zaista to radi fantastično, dete je, ali njeni radovi su zaista, mislim, zreli, bar tako kažu i članovi naše komisije koji su pregledali ostale radove. Stručna komisija je zaista imala veliki posao s obzirom na broj pristiglih radova. Htela sam da kažem da se zahvaljujem i ljudima koji su 2 dana pregledali te radove, naše žiri, ljudi stručni, struke iz oblasti pisanja i slikanja. Trudili smo se da nagradimo sve škole, da zastupimo tu strukturu i danas je došlo prilično škola, jedino nisu došli ljudi iz Knjaževca, Smedereva, Velikog Crnića, iz Crne Gore, što je naravno opravdano, to ćemo da prosledimo, ali nismo imali baš uslova da nagradimo možda još neki rad, ali smo se trudili da budu sve škole zastupljene. Nagrade, naravno, iz naših skromnih sredstava mi nismo mogli da obezbedimo. Ima dobrih ljudi, pa smo dobili školski pribor od fondacije Rodoljubanić i Forovića, tako da smo mi taj školski pribor poledili, prilagodili uzrastima i podelili deci kao nagrade uz diplome koje smo mi odštampali.